knjiga koja je vrlo dugo rađena. Na koji način sam ih birala? To su ljudi koje sam ja poznavala, sa kojima sam sarađivala i profesionalno i politički. Ljudi čim sam se delom ja bavila, priređivala njihove knjige, pisala predgovore, pisala o njima, od mnogih sam se i opraštala. Tako da nekako redosled je bio onakav koji je uspostavila smrt, ako smem da kažem. Kako su oni odlazili, sem Bogdanovića, koji je umro kad sam već rukopis bila završila. Ja sam tako njih proučavala, studirala, pisala o njima, razmišljala o kompoziciji knjige i kompoziciji svake odličnosti u knjizi. Dakle, to je ta podela. A što se tiče svake od tih ličnosti, ja sam radila njihov biografski portret na osnovu istraživanja vrlo različitih. Jako sam se mučila kako da njima direktno dam reč u knjizi, jer sam mislila da je to jako važno, da čitalac njih oseti, čuje, uporedi. I na kraju sam se odlučila za taj postupak da svako od njih ima svoj tekst koji sa mog stanovišta je ključni tekst za njih. I onda sam, pošto sam ja to radila jako dugo, 15 godina, dala svoje tekstove koji su u tom periodu nastavili.